Poštovani gledaoci, dobar dan. Želim dobrodošlicu u novu radnu nedelju. Naša ekipa bila je vredna i tokom vikenda i za vas zabeležila ove priče koje gledamo u nastavku. Posle kraće medijske ilegale, Aleksandra Mladenović opet se družila sa pripadnicima sedme sile. Odlučila je da o svom privatnom životu više ne govori o javnosti, vođena pređašnjim iskustvima, ali nam je ipak otkrila neke detalje. Evo, konačno posle zatišja, ponovo si u medijima, veliki nastup večeras. I šta da ti kažem, dobrodošla ponovo u medije. Lepo, bolje vas našla, malo sam htjela da odmorim, malo sam se odmorila jedno dva meseca i napunila sam baterije, što bi se rekla. Ti si nama falila, da li smo falili mi te? Hoćeš da te lažem? Niste. Šalim se, kao što mi ne možemo bez vas, ne možete ni mi bez nas, to je sasvim normalno. Naravno da mi je sve ovo falilo i jedva sam čekala ponovo da stanem ispred vaših kamera. Šta si promenila da bi bilo ovo ilegali? Odmorila sam mozak. Trenirala sam, odmorila sam mozak. Nekako sam se bila, da kažem, umorila i bio mi je potreban i fizički. Jesam ja radila, imala sam nastupa puno, ali sam nekako gledala da psihički odmorim maksimalno. Šta je bio razlog, da kažem, te ilegale? Nije bio razlog, nema neki... Samo sam se umorila, ja mnogo radim, ljudi. Ja iz aviona u avion, iz auta u auto, tako da mnogo radim i onda je to jednostavno bio jedini problem. Gde sam ja rekla, moram malo da odmorim, malo sam se onako i zdravstveno istrpela i u svakom mogućem smislu, tako da sad sam, eto, vratila se i u punoj snazi. Ali mnogi tvoje kolege ne misle ono što ti misliš, da novinari mnogo znači i da novinari neko mogu da naprave, ali da neko mi unište karijere. Slažem se, ali ja moram da kažem iskreno da budem, da ja imam veliku podršku i da... Nemam nekih problema sa novinarima, jer sam ja tako uvek iskrena i uvek se trudim da svima izađem u susret, a i oni meni uvek kad je meni potrebno izlaze u susret i mogu da kažem da sam ja u ljubavi sa novinarima i sa svim medijima. Da li pamtiš nešto što ti onako baš zabolelo zato što znaš da nije bila istina, neki nasmeh? Pa naravno da jeste, ali bila sam mlada i nisam to gledala sam iz... drugačijeg ugla. Sada bih to gledala onako drugačije, ne bih se stresirala. Ali ja sam to i zaboravila, iskreno ti budem. Ne pamtim ružne stvari. Možda je bilo inspiracija, dobro, jako lepa, ali moramo pa izvojim provokativan outfit. Niste te navikli tako svemu? Pa i niste. Pa nismo, nekako si bila jedna dosta, kako sve dena nije... Pa kako kad se osjećam, evo večera se osjećam ovako vatreno. Da. Jedemo neki razlog? Pa nema prosto, eto kao što već. Pa zbog nastupa lepo je veče. Mislim da će večera Starapana goreti. Krenulo nam je i proleće, da li ima neki poseban razlog za osmeh? Pa naravno, ja moram da kažem da sam srećna, da sam zadovoljna, da sam ispunjena, što se vidi po meni, tako da ne bih dalje komentarisala. Slažu se da posle kiše uvek dođe sunce? Uvek posle kiše sunce dođe i... Ružne stvari su za mene, idem dalje napred u nove pobjede, u nove projekte i... A čini mi se da ovo sunce baš peče sada, koliko je ovo grelo. Tako ti se čini. Dobro, Nola, nemoj da me diraš sad, šalim se. Da, baš je ogrelo, baš mi je lepo, baš uživam i prijela mi je ova pauza i nekako sad sam u punoj snazi. Kako si provodila tu pauzu? Trenirala sam, promenila sam ishranu, bila sam malo više kući sa roditeljima. Sa porodicom, malo sam se više posvetila prijateljima, ljudima koje volim i eto, nekako sve to došlo na svoje. Evo si samo da si dala izjavu, pojavili su se naslovi da imaš novog partnera, da nećeš komentarisati. Da li je to zato što si se opekla? Kao ne moraš da me pitaš dalje, ništa jeste, šalim se, jesam. Ja mislim da sam dovoljno svoj privatan život dala na nekoj tacni i mislim da se dovoljno pisalo i pričalo o tome i želim da se unapred zahvalim medijima što imaju razumevanje i što će imati razumevanja da neću puno pričati o tome. Ako bude bilo nešto više, ako se bude nešto krupnije dogodilo, naravno da ću da pričam. A sada želim da budem srećna i da uživam
i u ljubavi i u svojim nastupima. Ja bih samo da klimneš glavom ili da kažeš da. Klimni ako si oteta. Ne, ja bih samo da kažeš da ili ne. Poznam neke prijatelje koji poznaju i tvog izabranika i koji su rekli da je on stvarno za svaku pohvalu, dečko. Šta ti kažeš na to? Ja znam da ćeš ga hvaliti, ali da budeš iskren. Ne, vidi, što se tiče mog izabranika, nemam jednu zamerku, nisam mogla bolje da izaberem, tako da hvala dragom Bogu na tome. Koliko traje, neka traje, za sada sam stvarno istinski srećna. Samo pitam, zna da kuva kafu? Zna. Znači, u 6 ujutru kad on krene na poslu, skuva kafu kad ti dođeš? Ne, ja njemu kuvam u 6 ujutru, pa onda on meni kuva ujutru kad ja dođem s nastupom. A koliko da ručak? Ja kuvam. Svoje kuva domaćice? Svi kažu da jesam, moram da se pohvalim svojim kulinarskim umećem. Pa mislim, bilo bi sramota da ne znam da kuvam dete sa sela, da ne znam, ja znam svako moguće jelo da skuvam. A šta najbolje spremiš? Ne postoji. Sve, znači bukvalno sve, ono, kući spremam sa mamom i slavu i proslave i sve, tako da sve znam da kuvam. I ljubav ulazi ovde. A to nekako, jesi nekako južnjački način nekako malo da zaljutiš više? Južnjaci obično malo više... Ja mnogo volim ljuto, iskreno, ali moji članovi porodice ne vole puno ljuto, tako da trudim se da svima ugodim. Sada sledi onaj najzanimljiviji deo, kada ćemo pogledati što su to poznati objavili na svojim društvenim mrežama. Pevačica Džejla Ramović, pored savršenog glasa, poznata je i po mnogobrojnim reklamama i saradnjama sa raznim modnim i kozmetičkim brendovima. Pokazala je kako izgleda priprema pred jedan fotosession i istakla koliko uživa u svemu tom. Poručila je svojim pratiocima da najpre treba da veruju u sebe i da teže napredu. Kako je istakla, ovo je tek početak i planira još dosta toga da uradi u svojoj karijeri. Naravno, pevačica nije zapostavila svoju muzičku karijeru, već nastupa skoro svaki dan. Pevač Sergej Ćetković proslavio je 25 godina braka sa suprugom Kristinom. Ovim povodom par je napravio žurku za pamćenje, kako bi obeležili ovaj jubilej. Okupili su svoje drage ljude i slavili u jednom restoranu. Kristina i Sergej proslavili su srebrnu svadbu, pa tako dobili i medalju za svoju neverovatnu ljubav. Možemo videti neke snimke koje su podelili njihovi prijatelji i napisali da ne znaju za veću ljubav i lepši brak. A pevač je naravno uz ples otpevao svojoj voljenoj pesmu koju je posvetio. Zloba Radanović više puta je istakao da je trening jedini njegov porok, pa tako neretko na svom profilu deli snimke iz teretane. A ovaj snimak je malo drugačiji, jer mu društvo pravi supruga Jelena. Tačnije, stvara mu dodatni teret dok radi sklekove. Sloba, reklo bi se, i sa Jelenom na leđima lako izvodi ove vežbe, a ona uživa i smeje se. Na kraju Sloba se našalio tako što je napravio grimasu koja je pokazivala da mu je dosta treniranja za danas, a svojim obožavateljkama pokazao koja je tajna njegovog mišićevog tela. Stevan Radivojević jedan je od najpoznatijih estradnih frizera. Mnoge poznate dame prepustile su se upravo njemu kada je kosa u pitanju, a među njima i najveća balkanska zvezda Svetlana Ceca Ražnatović. Ali Stevan nije krio i da bi mnogim poznatim damama promenio makar boju kose. U tvom salonu tu uvek možemo te nađemo sve i da nećeš izjavu da daš, mi znamo gde si. Tako, ja sam tu od 12 do 6 svakog dana, vikendom ponekad nisam tu pošto putujem, ali tu sam gde sam i nemam gde da pobegnem. Da, dosta putuješ. Koja je sledeća destinacija? Sledeća destinacija je Maribor, koncert sa Cecom. Onda u ponedljak putujem na Tomorrowland, gde je Eleze, sportska marka Eleze, zvanični sponsor, a ja idem da reklamiram Eleze i Sport Vision, tako da jedno divno poslovno putovanje na Alpima u Francuskoj. A ti si pre svega frizer i voditelj. Oprobao si se i kao maneken. Da. Čula sam i da si dobio neku pesmu na poklon. Da, pa sve. Pa to je sve moguće, ali ja to više radim iz zezanja. Ja nikada ne bih snimio pesmu, to je baš glupo. Ja sam pesmu dobio i mnogo je dobra, ali je to zezanje.
i moji prijatelji koji su mi poklonili znaju da to neću da uradim, znači to je šala. U svemu sam se oprobao zato što sam želao da probam sve, jer mislim da niko od nas nije rođen samo za jedan posao, što sam eto ja imao prilike i da dokažem. Pomenuo si Cecu, znamo da ti uvek radiš njoj kosu, frizure. Tako. Da li se nekada desilo da si nešto predložio da si njoj nije dopalo? To se stalno dešava. To se stalno dešava, samo što ja nju toliko dobro poznajem i ja unapred znam šta trebam da je predložim. I mi smo jedan uigrani tim, tako da i pre svega prijatelji i više od toga. Tako da ja znam šta trebam da je predložim, po raspoloženju znam šta ćemo raditi. Kad smo kod Cece, tu je Anastasija, tvoja jako dobra prijateljica. Tako je. Jedna od mojih najboljih drugarica, da, ona sad živi u Sevilji, ne viđamo se kao pre, što je normalno. I ja sam srećan što je ona srećna, tako da mi ne moramo da se viđamo. Bitno je da je ona srećna, zadovoljna, da je muž neizmjerno voli i meni kao prijatelju ne treba ništa drugo. Da li planiraš možda put u Sevilji? Naravno, planiram kako da ne, jednog dana. Svi ćemo ići tamo, to i čekamo. Inače, vidio sam da je moj TikTok na redu jako bio gledan i da su svi redom šerovali. Čak sam i od nekih kolega dobio dobre komentare i loše. I baš super što si me to pitala. Ja to mislim, sve što sam rekao u toj emisiji kod Sanje, ja mislim. A to je da je svaka druga žena na estradi unakažena na dogradnju kose. I evo, ako sam ja prvi frizer koji to mora da kaže, neka ja budem taj. Smatram da sve moje kolege koji vole kosu, to prvenstveno moraju da kažu klijentu, a ne kada otpadne sva kosa sa glave, kao je pa to oštećuje kosu. Što oni inače i rade da bi zaradili novac. Da, upravo to sam htjela te pitam, ti jesi osoba koja nema dlaka na jeziku i verujem da klijentu kaže. I sve je gore. Ako nešto želim da... Sve je gore, sve manje mogu da ćutim, tako da češće me intervjuiš. Da, verujem da klijentu kažeš ona želi nešto, ako nije dobro za nju, da nećeš... Klijent kad uđe i kad vam kaže da li mogu da nadogradim kosu, ti prvenstvo njega trebaš pitaš zašto to radite. Ako on to radi samo da mu bila malo duža kosa, radite malo nadogradnju. Ako radite nadogradnju jer je ošišana, hoće da još to pre poraste, isto. Znači, postoji milion nekih sledova u svemu tome gde frizer koji voli kosu mora da se ponaša u skladu s tim. To jako oštećuje kosu i to nije za svakog. Kada su jako tanki kose u pitanju, neuspeh je prisutan svakako. Nekada sam isto pročela, reći ćeš im da li je tačno, da ne voliš plavuše, odnosno da ti je plava boja kosa. To nije tačno. Ja ne volim blajhanu plavušu, ne volim crnu kosu i ne volim belu kosu. Zato što mi je to previše tamno i previše belo. Zvuči mi veštački. Recimo, jedna od mojih velikih prijateljica, Marta Savić, je stalno crna i mi se stalno svađamo što je ona crna, ali jednostavno ona to neće da promeni. Ali eto, te dve boje kao ne volim. Ali daleko od toga da to nekome ne stoji. Lady Gaga stoji, Marti stoji. Ali ja generalno nisam za to. Eto, pomenuo si Martu koju bi volao da radiš o glavi, ali ona ne dozvoljava. Da li postoji još neka javna ličnost koju bi volao da promeniš, eto, boju kose? Mnogima. Mnogima bi promenio, zato što ljudi idu uglavnom sa tim šta je moderno, a ne šta njima stoji. Jako je bitno da nađete kompromis sami sa sobom šta vam najbolje stoji i onda kada to nađete, vaša kosa će sigurno izgledati dobro. A sada ti ih nabrojam, ima ih mnogo. Za par godina ću verovatno sve da nabrojim. Čak i ove moje. Ove koji su dogledali. Tako je, njih ću da ubrojim. Neću tako štetiti. Tako je. Kad smo već kod tvojih, ti si uglavnom i prijatelj sa tvojim... Nažalost. Ja sam nedavno radila intervju sa Višnjom Petrović. Dobro. Ona je moja drugarica iz detinjstva. Da, vi ste nedavno bili u Dubaju, sjajno ste se proveli. Tako je. Ona je rekla da ti nju stalo provociraš, da se šališ i tako dalje, a ona je želela tebi pokaže da je ona luđa od tebe i došla na tvoj rođendan u Narodnoj nošnji. Tako je, ja sam se jako zbunio, oni mene stalno provociraju za moj rodni grad Kruševac i pesma Odakle si sele, što je meni pre zabavno jer ja nikada nisam krio odakle sam. Ali ja to ne htjela kao taj moment da približi, bilo je zabavno, nije morala toliko da se trudi, ali ja nju stvarno volim. I tako da, ja generalno volim i slane i neslane šale. Vi apsolutno iz Kruševca imate tu neku posebnu energiju, vi ste uvek nasmejani pozitivni, volite se šalite na svoj i na tuđi račun. Tako je, ali se ne slažemo svi baš u svakom polju šala. Jer neki ne razumeju sve, ali eto ja, Milica Todorović, Višnja, mi se i tekako razumemo.
Poštovani gledaoci, još jedno druženje polako privodimo kraju. Nadam se da ste uživali u pričama koje smo izdvojili samo za vas. A mi se vidimo već sutra u isto vreme i na isto mesto, samo na Red TV-u. Vi naravno ostanite uz program naše televizije, slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Ja vam želim prijatan ostatak dana. Doviđenja.